Ivana, zdravo. Zdravo. Sreća radi. Hvala puno. Ima gužva, fino, da. Uvek ima narod. Ima, uvek. Da, kako objašnjavaš to ti da Marmil ima, ajde sad reklamiram našiste, da li su to cene drastično niže ili šta je problem? Ili navika u pitanju? Pa, znate šta, pre sve... Ljubaznost. Da, ljubaznost, cene... Ajde spusti tu masku. Tako. Dobro. Cene pre svega, znači prošlog puta sam vam rekla da mi stvarno gledamo da nabavimo robu što jeftinije da bi naši potrošači mogli sebi da priušte, znači razne proizvode. Ja sam juče bio kod tebe tu, pa smo se dogovorili za danas i onda svratio na pijaci, malo s njima razgovarao i tamo, ali tamo cene više zavise od ovih, jer to su sve više nakupci. Naši, pa sve zavisi od ovih koji proizvode. I ovde vama zavisi od dobavljača, pretpostavljam. Da. Ali sigurno ste marže stavili niže, pa onda igra velikih brojeva. Naravno, znači mi radimo sa jako malim maržama. Gledamo, znači, sa dobavljačima da se ne povećava tako cena. Razumete život, da, ljudi nemaju par. Sa dobavljačima se dogovaramo što nižu cenu da nam daju, da bi mi to mogli da prenesemo na naše potrošače. Ali vi ste veliki kupac i sad imate poziciju velikog kupca kod njih. Da. Tako da i tu pretpostavljam nalazite. I tu imamo, da, i tu. I oni razumeju ljudi u kakvoj smo svi situaciji i oni gledaju da nam izađu u susret, zato što ako mi ne povučemo robu njihovu, njihova roba sedi u magacinu. Da li će ovo biti reklama za vas ili ne, vidjet ćemo tek. Mi smo se dogovorili da pripremiš cene nekih desetak namirnica koje se najviše kupuju, koliko je bilo u martu prošle godine, koliko je bilo posle nekoliko meseci u oktobru, da pratimo taj razvoj, da tako kažem, i koliko su sad. Pa ajmo, idemo. Evo ovako, ja sam spremila. Da snimim to malo, da se vidi. Tako, a sad ti čitaj, ideš. U red, evo ovako. Ulje Iskon, marta meseca je bilo 149,99. Dok je u oktobru bilo 182 dinara, 99 para. To je već ono drastično skočilo, ako se sećate, da je ulje baš poskupilo svuda. E sada, od oktobra do marta 2022. poskupilo je samo 2%. 186 dinara nam je sada ulje. Toliko je sad? Da, 186,99. Ulje Iskon je sada toliko trenutno. Idemo dalje. Šećer Crvenka, marta 2021. 69,99, onda oktobar 77,99 i sada u martu 64,99. 84,99. Toliko se sad prodaje. Toliko se sada prodaje, znači od oktobra do marta to je 9% poskupljenja. Okej, idemo dalje. Brašno, tip 400. 46,99 mart, 59,99 oktobar i sada trenutna cena 64,99. Dobro. Onda imamo so. So je znači ostala s ovom kristal. Ista cena, ni 1% nije povećan. 36,99 mart prošle godine, oktobar 36,99, sada je 36,99. Kako objašnjaš to? Ljudi, ne znam, znači, da li... ima dovoljno soli. Najverovatnije ima dovoljno soli. Puni smo soli. Tako je. Roba se, so se kupuje, to svi mi kupujemo, znači. Da, da, okej. Dok, znači... Ako se nešto kupuje, kupuje se so. Tako je, so svako domaćinstvo ima. Ovako, Grand Kafa. Ona je, znači, marta bila 109,99, pa je oktobra 114,99, a sada je 144,99. Znao sam. Međutim, kafa, ne samo Grand, sve kafe su poskupele, ne samo kod nas, u objektu. A to je uvoz, da. To je znači na teritoriji Srbije, tako da mi... Okej, ne, mi govorimo ovo što je trenutno, idemo dalje. Onda znači imamo hlebac, to je naš proizvod pekare Marmil. Marta je bio 30 dinara. Ne, daj samo koja je to količina. Hleba od tip 400 grama. Hleba od 400 grama. 400 grama, da. To je naš najprodavaniji hleb. Onaj normalni što se prodaje svuda. Da.
Znači, mart 30 dinara, pa onda ako se sećate ono poskupljenje hleba kad je bilo baš drastično, tada je poskupio na 45, ali je sada 40 dinara. Ubrzo posle toga mi smo spustili... To je beli, polubeli, kako je to? Beli, da. Dobro. E sad, sir će alkoholno. Mart mesec 61,99, oktobar 61,99, a sada je 69,99. Dobro. To i nije nešto puno, dobro, tako da... Evo ne ovako. Pijemo sir, će se pomalo koristiti. Tako, ali smatrala sam zato što u letnim periodima se više koristi. Da. Mleko Milhouse, to je tetrapak koji je kod nas najprodavaniji. Mart mesec 74,99, oktobar 77,99 i sada je ista ta cena 77,99. Dobro. E, sada imamo interesantnu situaciju. Aj ti pričaj, ja ću malo da snimam. Jogurt balans. Jogurt? Da. Mart mesec 124,99, pa je oktobar 99,99, pa je sada 119,99. Pala cena bila za 20%. Tako je. A sad je 99? Sad je 119,99. 119, dobro, i poslednje imaš? E, jaja, tu imamo, znači, konstantan rast cena. Mart 10,99, oktobar 12,99 i sada su 15,99. To je neka veličina koja, prosečna? To je L klasa, najnormalnije, nisu ona najkrupnija jaja, nisu najsitnije, srednje. Dobro. A ove, ova su, onako mi samo kaže prosečno, ovi sokovi različiti, je li to skaču cene ili je to isto? Pa znate šta, nešto jeste poskupilo, ali nešto je zadržalo cenu, a nešto je na akciji. A šta ovde najviše poskupilo? Kod nas? Ne, kod vas, uopšte od namirnica. Pa znate šta, sada je ludilo na tržištu sa cenama, tako da to teško da možemo da ispratimo šta. Mesa? Mi nemamo sveže meso, aha, imamo samo prerađevine od mesa, tako da... A te prerađevine, kako stojite tu? Pa evo sada, jer nam je jedan dobavljač najavio povećanje, negde 50 dinara po kilogramu biće skuplja cena.